kako se propagandista bavi uzrocima neke pojave, uzročnim vezama. Znači, njega interesuje samo ko je kriv za nešto, odnosno ko će, na koga će biti svaljena krivica. Raste broj zaraženih. Pa ne raste broj zaraženih od izbora i od erbija, nego raste od protesta, nego se svi stidite da to kažete. Rast broja novozaraženih posledica protesta. Za proteste su optuženi za ceo drugi talas, samo zato što su za proteste odgovorni oni. A ono gde smo odgovorni mi, izbori, slavlja, derbi, popuštanje mera, nikako, nije imalo nikakve posledice. Ono čime bi se politika trebala da se bavi je da ima neku stabilan odgovor na jednu krizu, da ima mnogo uzroka i da ne krije podatke. Šta je bio kod nas slučaj? Kakav je naš stabilan odgovor bio? Prvo smo tvrdili da je virus najsmešniji, da ne postoji i da je skoro pa ništa. Onda smo zatvarali penzionere na 2 meseca da ne mogu da izađu, sve ljude na 2-3 dana, više puta i tako dalje. Onda smo raspisali izbore, pa smo rekli da članovi kriznog štaba su rekli da se svi zaraze sad, sad je vreme da se zaraze. Otvarali utakmice prvi u Evropi, jedini u Evropi, slavili pobedu bez maske, sve, sve. I bukvalno dan posle izbora, kriza, drugi talas, pokušaj da se ponovo sve vrati u ovu fazu političkog časa, izjave da je svako nosilac, znači to je ono što je nepoželjno. Poželjno je da imaš stabilnu politiku. Šta je još nepoželjno? Ako se društvo suočava sa krizom, trebalo bi da svi znaju kakvo je stanje, da bi mogli da odgovaraju na nekim merama i ličnim i kolektivnim na to stanje. Šta smo mi radili? Prvo, postoje dokaze da smo štelovali sve vreme podatke i sigurno su izjave bile u skladu sa ovim fazama, ovim kretanjima iz krajnosti u krajnost i sakrivali podatke. Znači, članovi izbornog kriznog štaba izjavljuju da nemaju uvid u bazu. Znači, neko može bazične podatke može da lažira i da članovima svoj struci, bukvalno svoj struci, ne govori ono što je tačno.